ne boj se Viška već. 7.5. Wimbledon. Finalno. Hvala, sponzori, sponzori, nema vas, sponzori, gde ste, zašto vas nema? Šta smo odmah u glavu. Šta je smešno. Baki Pralica, vodi 3-2, 3-1. 3-2, aha. 3-2. Saša Ozvo gubi 3-2, 3-1. Gubi, gubi. Ajde, ajde. Sad govorimo prvo koji je rezultat. 3-2. 3-2. Stani, prepisat ćeš mu tek tako one bode. Jao, ne znam, ja sam mnogo loš u foditelj pizda, ja uopšte ne mogu da... Časim i ti simpatičan čas. Ja, neće biti Cibuko, eto ti 3-2. Ajde. Ja, ali stvarno, kakav, kakav bedan potez, još na konferenciji za medije nema srama, nego kao... Šta rekla? Pa kao ne mogu da verujem da je vratila poen sudija kao već je donata odluku. Ej! To, i posle ne možeš da navijaš tako za, za čoveka, za ženu, nije bitno nikad. Više neću navijati za nju, mislim. Inače si navio stravično, a? Po, mislim, nisam, ali bilo mi je simpalo nekad kad ja outsider protiv ovih jačih, ali ovo je stvarno skandalozno. Dečko, ovo je kviz. Ajde. Nemoj ti sad meniti neke teme. Pitanje za danas je... Ajde. Pitanje za danas je... nema šanse. Koji igrač sa najviše izgubljenih gemova ikada ušao u final jednog Grand Slema? Ajde, ajde, šta kao, razmišljate kao... Pa mogu, pa možeš, nešto se lupi, otkud znam, aj stani malo, ne žurimo nikuda. Što je težak dan bio, ljudi. Ajde. Ali nije, malo je Washington. Ne. Ivanišević. Vraćaj. Mogli bi dovedemo Kviska? Šta je Kviska? Pomoćnik. Ne znam šta je Kvisko, majko, maske. Ne znaju šta je... Ne znam ko je Tex Willer, ne znam ko je... Znaš ti šta je Kvisko? Da. Šta je? Sad ja neću se vratiti. Ajde, daj. Okej, okay, objasnit ću šta je Kvisko i uvijek ćemo Kviska, samo da znate. Samo asocijacija, nema objašnjavanja šta je i kako. Hoćemo pomoći... Znam šta je Skočka. Valencija. Albert Costa možda nije? Ja, nije. A može, može dva na istoj turi, da, da izređamo sve Špance. Kako da ne? Ne, dalje. Ništa dalje. Berasategi. Pa ne može dva puta! Vraćaj, nije ni Berasategi. Dobro, nakvarimo se. 1055 rekica. Safin. Safin. Yes. Bravo, Baki! Safin, da. Bravo, Baki. Pa ovo je bilo mnogo lako. Znao sam, znao sam. Ostani, ostani dobro. Pa gde sam pogrešio? Mnogo lako asocijacija, a? Jeste, da. Pa pazi, nije bio Ivanišević, ko je još lomio milijon reketa? Kako nije bio Ivanišević? U finalu? Pa ne, on je rekao, pomenuo Ivaniševića. Ti si rekao da nije. A tako? Pa ne znam šta je ko rekao. I onda... Znao sam da je Safin. ...slomio milijon reketa, ovak, Marat Safin. Išković, još me gledaci iscrpe i izađe iz kompleksa, moment. Dobro, bilo je, samo nije bilo teško, mislim, okej. Okej je bila težina. I momci, znate šta znači kad me prozovete? Znate šta to znači sutradan? Znači, nekada, Zina Garrison je ništa u odnosu šta vas čeka sveć. Ajde, daj još asocijacije. Ajde, evo, treća je bila... Treća je bila... Ovo grafika se pokvarila, tako da... Tako da... Tako da nije... Sestra, sestra. Dinara, da. Dinara, tako Dinara, je. Oni su inače prvi par brat-sestra koji su bili prvi na svetu. E da, kad smo kod ove reketa trivija, a znate koji je jedini igrač koji je morao da preda meč ikada u tenisu jer više nije ostao ovaj više nije imao rekete sa kojima mogao da igra. Znam. Pa da. Zna, pa pomenuli ste ga Ivanišević. 2000 u Brightonu je polomio sve rekete i morao da preda, jedini slučaj u istoriji tenisa da je neko tako ovaj završio meč. A četvrta bila Duma. To da, već, to bi smo da. To bi već mnogo pomoglo i peto za slučaj da ste se da se obrukate što sam ja priželjkivao, on je Tatar. I, konačno odgovor je Marat Safin. Dobro, Baki, dobro. Lepo, a što lepo. Ti ne dažeš neke sponzore kada briljiraš u ovom kvizu? A, da poradiš na tome malo. Sponzori. Nego gledaš mečeve iz Novakove lože i to, a? Pa radim na sponzorima, čovječe. Šta mi što ja radim u loži tamo? Vidi, nisi bio u kadru. Nijedan put. Zato što sam pregovarao za kviz da nađem sponzor. Imao sam tako spremno ovaj, za te doro gotove kraj. Gasi se kafana. Ćao. Sikter.